Dobro jutro, još jedan put poštovani gledalci, dobrodošli u naš prelepi ranojutarnji studio. Naš drugi gost je gospodin Stevan Jovanović, fiziolog, nutricionista, trener. Ne znam da li sam, ako sam nešto izostavio, slobodno ispraviti, ali pre svega, Stevane, Hristos Vaskrse, dobrodošli, dobro jutro. Vajstveno Vaskrse, dobro jutro i srećan ovaj praznik, ovaj najvažniji hrišćanski praznik svim našim gledalcima. Zašto je on najvažniji? Pa zato što i mislim da će danas biti tema posta, zato što taj praznik nam je doneo tri stvari. A to je spasenje za večni život, pobeda nad zlom i vaskrsenje, koje bi, o kome bi trebalo da se priča dosta, jer mi to u ovom prazniku u stvari slavimo. Kada ste spomenuli post, on je, ako se ja ne varam, juče završen. E sad, ljudi koji su postili, koji su oni režim ishrane vodili i šta je cilj jednog takvog posta i šta on sve sadrži što se tiče namirnica, pa možemo slobodno reći jednog dela životnog stila? Ja bih volio samo da dodamo to, da objasnimo gledalcima, znači postoji nauka i postoji nešto što je iznad nauke, to je tvorac, ja zovem Božja nauka. I Božja nauka je dokazala danas da mi stvarno imamo post kao jedan vid leka i detoksa. Kad kažem post i kad pričamo o hrani, hrana u suštini postoji iz ugla posta. Postoji duhovna hrana i postoji fizička hrana. Mi ćemo danas pričati o fizičkoj hrani. Šta to podrazumeva jedna trpeza, to jest fizička hrana u tom postu? Podrazumeva ono što se nalazi u Božjoj zemlji. Ono što je dato iz zemlje. Mi često grešimo u tom postu jer smatramo da su posne namirnice i posne majonez i posne kečap i posne senf i posna pavlaka. Danas imamo sve te neke zamene koje, verujte mi, nisu posne. Zašto? Zato što ta hrana je pre svega demineralizowana, ta hrana nema potpuni sastav da bi mogla da se apsorbuje u našem telu onako kako je to potrebno. Tako da bi mi trebali da se hranimo u stvari hranom koja se nalazi u Božjoj bašti, koja raste iz zemlje. Koja je to hrana? Pre svega, žitarice su najvažnije. Pričamo o esencijalnim aminom kiselinama koje su važne za obnovu našeg tela. Pričamo o esencijalnim masnim kiselinama koje su potrebne i pričamo o ugljenih hidratima. Kad pogledamo žitarice, one su možda i najvažnije na toj postnoj trpezi. Sledeće su mahunarke, pune isto proteina. Voće i povrće, koje mi imamo ovde na našem području sasvim dovoljno, da ne moramo da brinemo u tom postu, da ćemo ostati gladni. Tako da, eto, to je neka hrana kojom bi mi trebali da se hranimo u tom postu. Vladika Nikolaj često kaže da nemamo stomak u gađanje. Šta to znači? To znači da treba da jedemo umereno, da treba da jedemo dovoljno, da bi funkcionisali, a ne da jedemo da bi uživali u tome. Treće, ne bi trebalo da u tom postu preterano se jedemo u tim nekim večernjim časovima, zato što ta hrana u večernjim časovima ostaje dugo u crevima i u tim fiziološkim procesima, samim tim smanjuje san i tako dalje i tako dalje. Tako da to su neke osnovne stvari koje mi trebalo da poštujemo da bi taj post mogli da živimo u duhu i da ispoštujemo neke Božje principe koje su nam dati. Spomenuli ste proizvode na kojima piše posno, kao što je posni kečap, posni majonez, ja sam siguran da je veliki broj takvih proizvoda. A ako već neko poštuje post, on ne bi trebalo da konzumira, ne bi trebalo da konzumira te namirnice, a ukoliko konzumira, da li ta osoba na kraju poštuje post u koji se upustila i šta se dešava sa svim tim namirnicama koje su posne, bez šećera, bez dodatka ovoga i onoga. Kako to na kraju utiče na naš fiziološki sistem? Ja mogu da kažem da loše utiče na fiziološki sistem. Zato što to su namirnice, ponavljam, koje su demineralizovane. Naša ćelija funkcioniše putem minerala. Da bi taj mineral se apsorbovao u ćeliji, potrebni su određeni vitamini. E sad, mi kada uzmemo te namirnice, prvo, one nemaju ništa od toga u sebi ili pak nemaju kompletno sve to u sebi da bi se apsorbovalo u našem telu. To je jedna stvar. Druga stvar, nalazi se velika količina egzitotoksina u toj hrani. Nalazi se velika količina monosodnog glutamata, to su pojačivači ukusa, vi ste rekli, namirnice bez šećera. To su najgore namirnice.
Mi smo danas se vezujemo samo, kaže, nema šećera. Ne, to su namirnice. Kako su onda te namirnice slatke ako nemaju šećera? Evo kako, tako što imaju pojačivače ukusa koji su stvari koji čak, verujte, uništavaju naše sinapse u mozgu. Tako da, prouzrokuju sijaset fizioloških problema u našem telu, zato što te namirnice nisu prirodne. Post bi trebao isključivo da bude na prirodnim namirnicama kako bi mogli da naše telo olečimo, bukvalno da ga očistimo. To je suština svih suština. Što se tiče unosa mesa, neko ko posti jede ribu. E sad, na koji način ta riba treba da bude spremljena da bi se ispoštovao post? Riba je najbolje da se sprema negde na... da se ne prži, nego da se sprema, ima onaj celofan, pa se fino to zapeče u rerni. Recimo, tako je najkvalitetnija riba da se spremi. Ali kad kažemo sad riba, ona sadrži omega-3, omega-6 masne kiseline, znači ima esencijalne masne kiseline, ima esencijalne aminokiseline, to je proteine, je li tako? Mi to možemo da nađemo u bilo kojoj hrani biljnog porekla. Na početku sam rekao, postoji Božja nauka. Verujte mi, stvarno postoji Božja nauka. I ona se nalazi u Svetom pismu. I mi trebamo da vidimo, recimo, ako se vratimo malo nazad, pa pogledamo u toj Tori, koju je dao Mojsije još u začetku Svetog pisma, vi vidite tu koja je bila primarna hrana čoveka. Primarna hrana čoveka je bila, recimo, Izraelci kad su izlazili iz Egipta i kad su išli kroz pustinju, Bog im je bacao manu, to je žitarica, nije im je bacao ribu. Se razumemo. Tako da, mi bi trebalo pre svega da se koncentrišemo na hranu koja je biljnog porekla. Naravno, ako na trpezi postoji riba, to je sasvim okej, ali primarno, to je sekundarna hrana, primarno bi to trebala da bude hrana koja je biljnog porekla. Kada pričamo o postu, to je ta hrana, verujte mi, taj post nije slučajno dat, on je dat kao trening, da se mi utreniravamo, da i nakon posta nastavimo da funkcionišemo u nekom istom režimu, kao što ja recimo to radim, ili u nekom pak sličnom režimu, znači da se navikavamo, vi ste rekli na početku, na neke zdrave navike koje bi trebalo da budu u našem životu. Šta se dešava uglavnom? Sigurno je veliki broj ljudi koji kada završe post, sledećeg dana nagrade sebe sa onim proizvodima i namirnicama koji su se odricali tokom određenog vremenskog perioda. Kako onda to ide? Da li je taj post onda uspeo ukoliko se vratimo tim starim navikama? Ja ću vam dati primer sad kroz duhovnu hranu. Pošto post nije samo fizički, verujte mi. Duhovno je može čak mnogo i možda važno. To ste spomenuli da na početku. Znači, vi u postu treba da poštujete nekih 10 Božjih principa, to je zakona koji je Mojsije još, to je Bog dao Mojsiju. Kaže, ne laži, ne kradi, ne glede tuđe, ne želi tuđe, i sjaset nekih zakona, ne ubi, tako dalje, tako dalje. I sad, vi treba da se pridržavate tih nekih principa, moralnih, etičkih principa u tom postu, i kad se završi post, onda da to radimo, jer tako? Ne. Nego da se utreniravamo da to ne radimo, jer tako? Tako i u hrani isto. Ako smo postili kroz hranu, verujte mi, u ovoj hrani ništa ne nedostaje. Kad kažem postna hrana, biljna hrana, apsolutno ništa ne nedostaje. Čak šta više. Sve esencijalno se nalazi u njoj. Prvobitno se nalazi u njoj. Čak i medicina to govori. Imate trofičku piramidu u hrani. Prvobitna hrana je ta biljna hrana. Ona je najkvalitetnija. Najbrže se apsorbuje u telu. Najbrže se gubi energija u telu. Tako da mi bi trebalo samo da nastavimo i dalje i da taj post koji nas je u stvari trenirao, da budemo u skladu sa nekim Božjim vrednostima, da nastavimo i da budemo i dalje u skladu sa Božjim vrednostima i da ne posustajemo u tome. Spomenuli ste i ugljene hidrate kao stub naše ishrane. Tako je. Mislim, kada neko želi da koriguje svoju ishranu, recimo krene da se bavi rekreativnim sportom ili odluči da krene na dijetu, želeći da izgubi par kilograma, uglavnom se izbjegavaju ugljeni hidrati. E sad, da li je to zabluda? Da li ugljene hidrate treba izbjegavati? Ili ako ne, u kom to jelovniku, to jest u kom tom delu dana je najbolje jesti ugljene hidrate kako bi nama to prijelo? Odlično pitanje, jer je to stvarno danas u medijima i uopšte u medicini, u sportu, velika je polemika oko toga da li su potrebni, nisu potrebni, da li su to proteini potrebni ili šta je već potrebno. Tako da sam ja na početku rekao, postoji Božja nauka.
I ona, verujte mi, mi imamo danas vrhunske studije u vidu doktora Colin Campbella, pa čak i ova autofagija o kojoj se priča, dosta mi vidimo šta je to esencijalno potrebno našem telu. Naše tele, naše mitohondrije u ćelijama žive na glukozi. Ugljeni hidrati su potrebni našem telu kao energenti. I to je esencija svega. E sad, ne treba izbacivati ugljene hidrate. Samo je pitanje odakle uzimam ugljene hidrate. Ja sam protiv ugljenih hidrata iz belog hleba. Ja sam protiv ugljenih hidrata iz prostog šećera, tako monosahridnog, onog običnog šećera, žutog šećera. Sve industrijske hrane ne valjaju ti ugljenih hidrati. Zašto ne valjaju? Zašto su glikemijski jako veliki i naše telo mora da pušta veliku količinu insulina, samim tim dolazi do nekih određenih poremeća u telu itd. Ako uzmete ugljenih hidrate iz žitarica, ako uzmete ugljenih hidrate iz voća, povrća, to je esencija i to je potrebno našem telu i onda telo se budi, počne da naš hormonski taj status počne da radi onako kako je potrebno da radi i mi onda nemamo neke probleme. Tako da ugljenih hidrate ne treba izbacivati uopšte. Samo je potrebno da mi, evo gde grešimo, recimo, doručak danas zbog posla, zbog socijalnog načina života kako danas ljudi funkcionišu, mi ne doručkujemo. Preskoče ga, izbacuje. Ujutru, prvo što se budi hormon jeste insulin. Potrebni su ugljeni hidrati. U vidu voća, u vidu žitarica, ponovio sam ponovo, da bi naše telo moglo da bude sito, probuđeno, jer 70% mozga su masti. Mi ako probudimo prvi hormon, taj insulin, i odvedemo glukozu do mozga, ona se kasnije lepo apsorbuje i mi dobijemo fin rad mozga, mnogo smo pametni, inteligentni, pozitivni itd. Ručak je isto važan. Ne treba ga propuštati. Večeru imate jednu lepu izreku, ja je stalno spominjem, doručkuj snažno, ručak podeli s prijateljem i večer daj neprijatelju. Spomenuli ste doručak koji je i najvažniji obrok u toku jednog dana. Od njega vam zavisi i vaša energija, vaše misli i tempo vašeg dana. I ja sam siguran da veliki broj naših sugrađana gleda da za doručak pojede nešto malo kako bi eventualno ogladnelo nešto do nekog srednjeg dela dana i onda krenulo u svoj obrok. Evo jedan vaš savjet. Koje su to žitarice dobre da se uzmu za doručak i šta tu sve treba dodati da bi ljudsko telo bilo namireno svim tim potrebama? Evo ovako, znači šta je to najpotrebnije da naše telo da ima u jednom obroku? Znači mora da ima sve minerale, mora da ima sve vitamine koje su potrebne, ugljenih hidrate, masti i proteine. Ovaj obrok koji ću ja sad da kažem sadrži apsolutno sve to. Znači, žitarice u vidu helde, u vidu recimo ovsa, raži, ječma, znači bilo koja od tih žitarica može da bude na trpezi ujutru. Može uveče se potopi i ona je ujutru spremna za konzumaciju. U njoj se nalaze svi polisaharidi, koji će ovo što ste vi rekli da nas drži jedno 5-6 sati sitim. Nalaze se masti i nalaze se otprilike oko 6 aminokiselina, tih esencijalnih aminokiselina, koji su nam potrebne da bi se naše telo regenerisalo. E sad, ako ubacimo u sto recimo šaku orašastih plodova u vidu oraha, lešnika, badema, tu ćemo da dobijemo još dve dodatne aminokiseline, da dobijemo ceo kompleks tih esencijalnih aminokiselina. Dobit ćemo uz to i esencijalne masne kiseline sa ovim bademima, orasima ili lešnicima. I dobit ćemo te masti koje su nam potrebne za homoestazu, za jedan balans u hormonima. E sad, na to sve treba da dodamo i jedan prost šećer, to je prost šećer monosaharid u vidu glukoze, kako bi naše telo dobilo brzo energiju, jer tako, dobili smo znači nešto što nam drži energiju tokom dana, dobili smo nešto što nam energiju obezbeđuje da bude stabilna i mora da dobijemo ono što će brzo da nam da energiju, a to je neko voće. Evo sad aktualne će uskoro da bude šljive, grožđe, jabuke, kruške, ima ih već na pijacama. To ako se ubaci dodatno uz ovaj obrok, vi ste dobili apsolutno kompletno sve. Bukvalno sve, što može narednih 5-6 sati da vrdeđeš sitim i ne samo to, nego pročistit će vam debelo crevo,
što je vrlo važno, najčešći kancer danas je kancer debelog creva. O tome niko ne priča. A to je u stvari ključna tema. Jer u ovim žitaricama se nalazi probiotici i prebiotici koji će da pročiste naše crevo, koji će da ubrzaju fiziološke procese, da se ta hrana brzo apsorbuje i da naš želudac ne trpi. Jer druga najčešća bolest jesu gorušice, jesu čir na želucu. Sve su to u stvari produkti naše loše ishrane. Tako da Božja nauka govori o tome da mi treba da probajemo neke stvari. Verujte mi, to sve piše u Svetom pismu. Ljudi samo treba da čitaju i da veruju. Spomenuli ste, moram da se vratim na temu zdravog doručka. Kada ljudi poput vas i nas i naših gledalaca ustaju rano, šta kažem, šta podrazumevam pod tim rano? 4 ujutru, 3 ujutru i tako dalje. Veliki broj ljudi nema apetit i kaže ne mogu da jedem ništa. I sigurno će proći određeni broj sati, 2-3 sata, do pojave osjećaja gladi. Šta treba uraditi u tom trenutku? Ako se probudite, a niste gladni, da li piti vodu? Ne, treba uzeti voćku. Koji je vaš savjet da naše telo ne bi trpelo? Zašto naše telo u stvari ujutru nije gladno? To je uzrok svih uzroka, u stvari zašto jede čovek uveč. Ljudi jedu veliku količinu hrane uveč i onda procesi varanja se produžavaju jako, jako dugo i onda ujutru mi nismo gladni zašto smo uveč jeli. I to je najveća greška u stvari. E sad, ujutru je dobro popiti vodu, recimo. Novak Đoković je recimo pričao o tome da je treba limo da se popije, to su sad već neke teme koje, ali voda je jako dobra. I to voda koja je recimo u nekoj sobnoj temperaturi, popije se i ona će da pokrene neke metaboličke procese u telu i mi ćemo biti polako gladni i moći ćemo da unesemo hranu. Ali esencija je da ne večeramo kasno, jer vidite, nauka je dokazala nakon 6 sati se gasi jedan važan hormon, to je insulin. Znači, on nam govori da naša energija tada ne treba da se unosi u nekoj velikoj količini. Mi se polako pripremamo za spavanje. To je ključ uspeha. Ako mi jedemo uveče, sigurno nećemo biti ujutru gladni. Zato preskočimo taj obrok ili jedimo do 6 sati i onda će ujutru naše telo da žudi za hranom koja je potrebna da bi se probudilo. Kada neko ustane, recimo, u 12, 1, 2 sata ujutru na pola sna i vrlo je gladan, pohrlimo za frižiderom i tražimo nešto slatko. Zašto se dešava da se u nekim trenucima budimo tako rano sa tolikom glađom? Ako se to dešava, uglavnom je to bolest koja se zove insulinska rezistencija ili ti predijabetično stanje, jer čim energija tako varira i potrebno mu je šećer, znači da je upao u hipoglikemiju i telo ga budi kako bi unao nešto slatko da bi podigo tu glukozu koja je potrebna da održi neki status energije. Tako da, važno je da kažem ponovo, esencijalno je da postimo i ne samo u postu, nego i van posta, da se pridržavamo nekih principa, da se pridržavamo principa Božje nauke i tih onda faza neće biti. Gospodine Stevane, stigli smo do samog kraja vašeg gostovanja. Vreme je vrlo brzo prošlo. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost ovoga jutra.